Strašno, bivše partnerke Sanje Stanković i Jovana Tomić-Matura bit će gošće voditeljke Ivane Šopić u večerašnjoj emisiji Narod pita. Sanja je pre emisije otišla na ručak sa Jelenom Batus, a zatim ju se desio peh. Sanja je svojim pratiocima na društvenoj mreži Instagram podelila story koji ih je zabrinuo. Kaže mi drugarica, Sanja malo krvari što nosi, ja sam iskrvarila, ne prokrvarila, rekla je Sanja, a zatim pokazala stopalu gde se moglo videti da je pukao žulj.